Já jsem taková jutrostratní ideja. Jo? Vláme pora. Vstát, pora. Štadarím zapušem ino a sobiru. Što? Da viš car legne na leđe i... Jo, no, car. Ja sam ga gurnula par puta. Jedno vrijeme, jedno... Uči ispod testera. No. Irma. Sredo, njegov Harley Davidson. Ali jutros, Irma isto. Jutros on spava i u toku noći prebaci nogu na mene. Ja reku, šta je ovo? Mići nogu. A jedno... Kaže on, izvini, u snu, ne zna čovjek. Prebaci jednu se noć. Onda prebaci ja... se na moje krevet u toku dana, spava na moje krevet. Slušao, jednu noć. Ja, Matea, Lux, Ša, Irma. U jednom redu svi. Filharmonija. Svi. Dalila ide i budi mene, budi Mateju, budi Luksa, budi Ša i budi Irmu. I mi svi ustavimo, kaže šta je. I ona stoji na sredini i govori, svi hrčete. Ne može, umoran čovjek. Ja kad sam premoren... Ona što ima obzira kad neko drugi spava, kad se dernja peva. Trenira. Noćeš ću da jedem pastu i da pijem guaranu i da vas posmijem tamo dok budete skakali i igrali. Ništa mi ne pričaj, molim te, kad čujem tu žurka zlomi. Kao zlom, kao zlom, pa ako ti zlo nemoj piš. Šta ti je budalo? Probudio Đoleta, ko je probudio Đoleta? Samo ne znam još kojim parama.